Ok, daćemo sve od sebe, nećemo ništa dužiti, idemo sada da otvorimo ovaj ovdje pack, idemo, bam, tap to open i pozdrav svima ljudi, mome Luka sa kanala Kalesmojot, a danas igramo FIFA Mobile 23, tako da lajkajte video i subscribe se na moj kanal i možemo odmah krenuti. Znači ovako, pogodite šta, danas otvaramo neke pekove ovdje u FIFA Mobile, tako da spremite se za ovo. Inače ljudi moji, prošli video gdje smo radili najveće otvaranje pekova u FIFA Mobile, taj video ste super podržali, znači hvala vam na tome. A sad, inače ovaj video trenutno snimam u utorak 4. jula, a ovaj video će izaći u petak 7. jula, tako da ovaj video trenutno snimam u 3:30 popodne, tako da sad je kod vas trenutno 9:30 uveče, tako da vi ste već polegali, a ja sad snimam video, tako da ljudi moji, eto ovaj, kako se zove, da, kod vas je sad 9:30 uveče, a kod nas je ovdje 3:30 popodne, kad ja snimam ovaj video, tako da, eto, mislio sam da ovaj video snimim uveče, tako da, eto, predomislio sam se ovaj video ću snimiti sad popodne, tako da dok sam već tu i ovaj, kako se zove, idemo sada, kao prvo u store, da pokupimo ove neke free stvari koje ovdje imamo, znači pre neki minut su došli ovdje free packovi, gdje možemo da otvorimo ove free packove, tako da idemo prvo da otvorimo ove free packove i da vidimo što ćemo dobiti iz njih. I dobili smo neki rank item, ok, nije loše, može i bolje, ali ok. Idemo sad na ovaj ovdje sljedeći free pack u UCL-u, tako da idemo ovo da otvorimo isto i da vidimo šta možemo ovdje dobro dobiti. Možda ćemo nešto dobro dobiti, možda i nećemo, vidjet ćemo. Ajde, bam. Ok, dobili smo skill boostove što nije ni malo loše. Odlično je, mada može to je i bolje, ali ok. Idemo sada na resurse da vidimo šta imamo ovdje. Isto imamo i ovdje neki free pack koji se refreshuje svaki 12 sati, tako da i to ćemo da pokupimo. I ovdje ja mislim da možemo dobiti coince, možemo dobiti svašta. Tako da šta ću ja da dobijem? Dobio sam 1000 coinca. Šta sam rekao? Znači ovdje najčešće možete dobiti coince. Možete dobiti igrače, skill boostove, tako da odlično. Uglavnom, bacimo se mi na temu ovog videa. Tema ovog videa je da otvorimo jedan pack koji je, pogodite šta, otvorit ćemo jedan pack od 300 ovih poena. Samo da vidim kako se zove ovi poeni. UCL Poang. Ja ne znam šta god ovo značilo, šta znači Poang. Inače, ovo je neki kanadski jezik. Tako da ja sam promijenio jezik ovdje u FIFA Mobile, tako da eto, to sam uradio, ali nema veze. Uglavnom, ništa ovaj, otvorit ćemo ovaj ovdje jedan pack, ja imam 481 ovaj ovdje poen, a ovo košta 300 ovih UCL poena. Tako da to je to ljudi moji, inače ja mislim da ovo Poang znači poeni, nisam siguran, ali mislim da ovo Poang znači poeni. Tako da imamo 481 ovaj UCL poen, a sad samo trenutak moram da odem ovdje u questove, pošto tu nam se nešto žuti, idemo časkom samo ovo na brzinu, na brzaka da pokupimo. Inače ja ću ovaj video da editujem, tako da eto, znači kao i svaki video, postavit ću i thumbnail na ovaj video, tako da eto, samo da znate. Uglavnom idemo sad ovo da pokupimo ovdje, inače ovo će biti malo kratak video, ali nema veze. Inače ljudi moji, samo hoću da vam kažem da je danas Ilindan, znači srećna slava Ilindan svima koji slave, znači srećna slava Sveti Ilija, znači danas je Sveti Ilija slava, tako da srećna slava Ilindan, i to je to, samo sam to hteo da vam kažem pošto je danas slava, znači eto, uglavnom idemo sada u store da otvorimo taj jedan pack i da vidimo šta možemo tu dobiti dobro. Možemo dobiti 115 overrating igrača. Idemo u UCL pack da otvorimo, inače imam 36 miliona coinca i 830 gemova, tako da super ljudi moji, to je to. Inače, ako mi bude ostalo ovi UCL poena, mogu da otvorim ovaj ovdje pack od 60 ovi UCL poena, tu mogu dobiti 200.000 coinca, pa nema veze, možda to i bolje. Ovdje isto imam ovaj UCL pack od 1250 gemova, ja nemam za to, ali otvorit ću samo ovaj jedan ovdje pack
koji mogu da otvorim i ajde da vidimo šanse za ove ovde stvari, šta možemo dobiti, koje su najveće šanse. Najveće šanse su za ovo ovde, mada ne razumem šta ovo znači, ne razumem ovaj jezik, ali razumem da ovde imamo 50% šanse da dobijemo 1.280.000 kojnica, znači možemo dobiti takođe i 337.500.000 kojnica, ali to je 30% šanse da dobijemo 337.500.000 kojnica. Znači, sećate se onog prošlog videa gde sam otvorio jedan pek i u tom peku sam dobio 337.500.000 kojnica, mada nisam pokazao kako sam dobio toliko kojnica, ali eto, samo sam snimio video gde sam kupio neke igrače od toliko kojnica. Znači, kupio sam Benzemu, Bellingema, De Bruyne i to je to. Tako da uglavnom, eto, taj video možete da pogledate na kanalu, izašao pre jedno desetak dana. Tako da uglavnom, ništa, tap, potrošio sam 300 ovih ucala poena, molim ti se, znači, daj mi nešto dobro. Nemoj da bude ono samo milion kojnice, daj mi više od toga. Ili neki igrač, volio bi da bude neki igrač, mada više se radujem kojnicima, zato što ako dobijem 337.500.000 kojnica, po drugi put, prvi put sam već to dobio, znači prvi put u životu sam dobio toliko kojnica, ono pre jedno 10 dana, kad sam snimio video, tako da ako bude sad drugi put, ako budem drugi put sad to dobio, znači stvarno ima da vidiš tim od sreće, jer danas je dan nezavisnosti, inače danas je utorak 4. jul, kada ja snimam video, ovaj video će izaći u petak 7. jula, tako da, okej. Daćemo sve od sebe, nećemo ništa dužiti, idemo sada da otvorimo ovaj ovde pack. Inače, pošto je danas dan nezavisnosti, inače moramo nešto dobro dobiti. Danas je ovde taj dan nezavisnosti, taj praznik ovde u Americi, tako da danas je praznik dan nezavisnosti u Americi, tako da idemo. Bam! Tap to open i... Jel' moguće? Ali nije to to, imamo još dosta stvari ovde... koje smo dobili. Šta ćemo to dobiti, šta smo ovde dobili? Najgori pack na svetu. Mislim, nije najgori, možemo dobiti dobre stvari, ali meni je najgore, zato što sam dobio samo 1.280.000 kojica. Što je najgore. I sad sam džabe ono potrošio ove UCL poene, tako da nemam više za ovo. Ali eto, ja sam hteo da snimim video... samo onako, pošto mislio sam da ću dobiti nešto dobro. I eto, na kraju ništa dobro nisam dobio. Ovde mogu da otvorim ovde ovo u PES-u gde sam dobio 200.000 kojica. Ajde, nije loše. I sad, šta ćemo da radimo? Ništa. Ovde možemo da radimo neki exchange. Da vidimo šta imamo ovde. Da, ništa posebno, okej. I ajde, vidimo sad ovde nešto. Pa, okej. Ovde nam treba jedan 114 overrating tot igrač, tako da ništa, ovaj, to je to. Znači, džabe sam bacio ovo, ove, kako zove, UCL poene na ovo, jer ovo je dobar pek, ovo je najbolji pek u igrici koje možete da otvorite, ali za mene najgori. Zato što dobio sam samo malo kojnica i ajde, nije loše, neću da se žalim svejedno, zato što... Možemo mi to opet da osvojimo, mada to jedino kad ovde odigramo ovaj UCL. Ali šta možemo ovde da uradimo? Ništa, možemo samo da radimo neke exchange-ove. Ja bukvalno planiram da sad osvojim ovog golmana Edersona, tako što ću ovde da uzmem neke igrače, vidite. Znači, neke igrače ću ovde da kupim i trenutno imam ovde jednog igrača, a to je Kim Min Jae. Jae. Šalim se. Uglavnom, ljudi moji, ništa, ovaj, to je to, sad završam moj video, tako da sve najbolje i sve najlepše želim da nas se baš lijep sučni dan uživati, svako dan lepite, ovo jutro lepite, ovo dan i lepite, oveče, ovo noć, to je to, a mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!